Direktore Cvetkoviću, evo jedna bogata manifestacija, zaista šarenolika, što bi se reklo, učenici vaše škole. I mislim da je to tradicionalno da svake godine organizujete Vukolend, čuvena manifestacija vaše škole, zaista, zaista za sve pohvale. Recite nam nešto o samoj manifestaciji i ko sve učestvuje u ovome, koliko su se deca dugo pripremale, jer su zaista proizvodi odlični. I nešto, eto, čisto o jubileju da pomenemo. Meni je jako drago da, eto, se sa ovako ovoliko reči hvale i utisaka koje imate, izražavate o našoj izložbenoj prodajnoj manifestaciji Vukolend. Ona je nekoliko godina već kako traje i svakim danom je sve, svake godine je sve bolja i bolja, posvećenija, tako da je meni zadovoljstvo što smo nešto tako uradili i što tako se to primilo i kod učenika, i kod učitelja, i kod roditelja. I mislim da je, tu ima dosta ljudi iz grada željni da eto, dođu po svetu školu i da vide šta to ima na Vukolendu. Mi u ovoj godini jubileja smo preduzeli puno takvih i sličnih akcija, ali eto, Vukolend je manifestacija koja je postala već tradicionalna i verujem da neće doći do prekida u toj izložbenoj tradiciji. Nastojat ćemo da to održimo tokom svih narednih godina, normalno to će zavisiti od angažovanosti, posvećenosti i učenika i učitelja. Pitali ste koliko je njima to bilo potrebno vremena. Pa, malo u šali, ali i u zbiri, to traje od izložbe do izložbe. Znači, oni se bave najprije ispitivanjem šta i kako da nešto urade novo, zatim šta im je potrebno, određuju vreme kad će to raditi, to im pomažu učitelji, roditelji i svi kojima je na srcu jedna takva izložba, učestvuju u tom radu. I kao kruna svih tih angažovanja i aktivnosti je, eto, sad ovaj dan kada oni sve to prezentuju u široj javnosti i svi uživamo u njihovim proizvodima. Dakle, prate trendove čitave godine, da bi znali šta da naprave i da bolje plasiraju ono što su napravili na sledećem Vukolendu. Zaista primetila sam da su zaista zainteresovani i roditelji, i prijatelji, i saradnici škole, i deca, dovode i braću, i sestri, starije i mlađi, zaista je vrlo posvećen ovaj Vukolend. Recite nam šta je ono što predstoji sada kada je obeležavanje ovog zaista značajnog jubileja, 200 godina postojanja i rada, predstoji svečana akademija, ali ajmo čisto kratko da prođemo i kroz ono što predstoji. Ja bi se još malo vratio na Vukolend, da vam kažem samo da mi na ovaj način želimo da primenimo to učenje njihovo i na praktičan rad. Oni tu osjećaju tržište, planiraju, a i upravljaju zarađenim. Tako da taj novac koji uzmu, oni već planiraju kako i na koji način da troše u uređivanju učionica ili pomoći nekim humanitarnim akcijama. Tako da je krajnji efekat šire njihovo obrazovanje i praktična primjena njihovog znanja. Koliko ćemo uspjeti u tome, verujem da hoćemo, ali moramo da ih spremamo malo za život koji je pred nama. A što se tiče ostalih aktivnosti, evo već sutra dan mi imamo promociju monografije ovde u školi. Kasnije nam prestoji druženje sa penzionerima, to je u četvrtak, pardon, u petak. I kad imamo i dodelu nagrade i priznanja učenicima za najbolje radove, literarne, likovne i na sportskim takmičenjima rezultate koje su pokazali. I kao kruna svega toga bit će petak, 6. novembar, u 19. časova akademija, kada ćemo svi eto, moći da neko uživamo u toj priredbi akademiji koju su nam takođe pripremili naši učenici. Veliko hvala i još puno uspešnih godina. Hvala i vama.